vreme je da nastavimo. Darko ima reč kao što znate, pa Darko izvoli. Hvala, pa eto, ja ću uskoro završiti ovo, nego samo smo ostali duži, naravno, da čujemo i Milenu Kačavendu. Milena... Ja imam potrebu prosto da odgovorim, pošto ja i Milena smo isto u vezi, ne znam da li znaš, ali i drugarskoj, tako da imam potrebu da odbranim. Slušala sam ovo Anitino izlaganje. Koliko se sećam, Anita je došla kod tebe na intervju i rekla je da je u svrhu svoje manipulacije koristila i tadašnjeg cilja, pre tačnije, to je bilo ako je Anđel ušao 11. novembra, ne znam tačno kog, eto novembra, ti je priznala da je to koristila, da je, eto, pričala tada loše stvari o njenoj majci, tako da ne vidim kako može da brine i da gleda sada Milenu kao majku, ako tada nije brinula o svojoj majci. Što se tiče tih pretnji koje Milena kaže, ja sam čula i danas Anita da izgovara pretnje i u svakoj svađi da će nekog da našminka da to radi dobro, a pritom i fizički ume da se obračuna ovde, što je bilo pre mesec dana samo. To vam je zabranjeno svima, to znate. Ovaj meni, ovaj miran ton jedne popadije, stvarno onako je bilo, što bi ja i Milena rekli, Milena tačnije ja, jedno bogougodno izlaganje, ono, baš ono, da uzme gudalo od Vivian pa malo da zasvira nešto još. A što je zoveš popadija? Pa tako, to evo samo da kažem za kraj sve ovog Amini da se prekrasti. Hvala, Matora. Milena, čula si, pratila si ponovo moj Janiti razgovor o tebi i o vašem sukobu. Šta je ono što ti imaš da kažeš, da kažem u svoju odbranu? Pa da ti kažem, ne bih baš rekla da treba da se od nečeg branim. Nisam znala da se ovde koristi književni srpski jezik, nisam do duše primetila, ali evo... Pa kako ko? To je na vama. Pa, apsolutno. Neko književni, neko taj uličarski ili kako već? Aha, pa znaš kako, da. Pa kako da ti kažem, taj gradski, visokobudžetni, školovani, evo, pokušat ću ja da se obraćam tako ukućanima. Što se tiče Anite konkretno, najveći problem je komentarisanje bilo koje vrste. Kada se neko izjašnjava na bilo koji način, tipa jebaću ti sve po spisku, ja to ne vidim kao pretnju, ja to vidim samo da ja treba da spremim spisak i da ga dodelim, pa da se prosto zna odakle da se počne i gde da se završi. Što se tiče tih stilskih figura, razmišljam o tome da prekinem da ih upotrebljavam, jer ih svako upotrebljava, tačnije zloupotrebljava onako kako baš on hoće, jel te, pa to može da se uzme na razne načine. Ne, pazi Milena, kada pričamo o tim psovkama, pretnjama ili kako već da to nazovemo, ja sam saglasan da to što je Anita rekla da će to sve po spisku, da je to katastrofa, da je to stvarno ružno. Ali to je njoj zamereno s tvoje strane kao direktna pretnja, uvreda na račun tvoje porodice itd. I imaš apsolutno pravo da se osjećaš tako. Ja to skroz razumem, apsolutno. A s druge strane, kada tebi ili Anita ili drugi učesnici zameraju sličan, još gori ili blaži oblik izražavanja, ti to kažeš, pa ja sam lajvica, tako pričam, ja to ne mislim konkretno da ću to nešto uraditi, nego prosto to je u mom nekom duhu izražavanja. Pa vidiš, prethodni put kada sam ja bila podignuta vezano za taj klip gde je ona to rekla što je rekla. Ona je sedela ovde na klupi, onako sa laganim osmehom dobacila, pa šta? Pa onda ja na to pa šta, onako se upalim, znaš, uđem u crveno, pa ja to kažem na svoj način, kao što sam rekla, nisam ti ja mali vuk s kojom ćeš da se vređaš. Mnogi se ovde vređaju na najstrašnije moguće načine, pa sutra piju kafe i budu najbolje nove drugarici. Ja se na taj način nisam izjašnjavala i ja... Praktično to se zna, osim sa Markom za sada, ni sa kim nemam 100% otvoren odnos i da kažem drugarski odnos. To je broj jedan. Što se tiče, moram sad malo da kažem vezano za izlaganja. Ja sam zaista sad prokomentarisala, verovao ili ne, možda ste i videli, u isto vreme sa Matorom, do duše ona je rekla da se osjeća kao kod Karamujića, a ja sam rekla da se osjećam, kunem ti se, kao da sam došla da se zamonašim. Ono što je meni jako žao, što Matora ne uspeva da ostane na nivou, da kaže ono što misli i da ne razvodnjava, kako ja to opet ukrašavam pa kažem,
tim mirnim tonom, to tako staloženo, to tako smireno, to tako... Tako bogougodno, zaista ja imam utisak da si ovde, ja bi ti dala 20 dinara kao prilog u crkvu. Znači, zaista se tako osjeća. Na sveštenika. E, pa otprilike ovde mi svi liče na sveštena lica. Pozdrav sa hodočašća. Trenutno se nalazimo u jednoj ustanovi za hodočašće, gde su svi bogougledni, ugodni. Kako da ti kažem, svi se toliko krasno ponašaju da ja se zaista ovde osjećam onako kao jedan višak. Te s toga ću promeniti časna pionirska svoje ponašanje i baš ću se ophoditi na ovaj način kako i oni razgovaraju. Pa čekaj, što znači da Anita negde pozitivno utiče i na tebe? Apsolutno, apsolutno. To jeste tema. Što se tiče tvog pitanja, da li sam ljubomorna na Anitu, kako da ne. Ja baš želim da se vratim u te godine, pošto moj život nije imao smisao nikakav, pa bih jako volela da se vratim u njene godine i da radim apsolutno isto što i ona, jer mislim da bez presedana to bi bilo opet Bogu ugodno. To je jedna tema. Drugo što se tiče, malo ti gasiraš tu priču, turiraš, izvini, ali moram da napomenem. Šta konkretno? Ti si, bilo je onda pitanje gledaoca, koristim Anitine jeftine krpice. Ne, ja sam rekla da i nisu baš jeftine i sećam se, bila sam u kuhinji. Ne, ja sam rekao jeftinu šminku. Aha, okej, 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 onda se nismo razumeli, izvinjavam se. Neću to više da komentarišem, neka pričaju šta hoće, neka ona priča šta hoće. Apsolutno me ne interesuje. Da, jako sam ljubomorna na njihovu vezu. Toliko sam ljubomorna da nemam pojma šta ću od ljubomore. Prosto ne spavam noćima te iste ljubomore. Nisam nikada komentarisala da su ružni kao par. Podržala sam vezu i pri tome stojim. Ali isto tako sam komentarisala da se vidi promjena u njenom ponašanju pozitivna. S tim što ne smatram da je suštinski se osoba promenjala. U ovim godinama njenim promene suštinske, karakterne, nisu moguće. Možda je ona nešto naučno, fantastično, neko otkriće i sa tim se slažem. Slažem se, Darko, da svako ima pravo na promene. I svako u životu ima opciju da se menja. Ali od ponedeljka do petka ja to nikad nisam videla. Možda sam ja nešto u životu propustila, pa s toga možda ne bi bilo loše da se vratim u 20. i da eto počnem svoj život na novo, baš na ovaj način kako ga započinje Anita. Možda bi se i meni neki putevi iz krivog ispravili. Možda bi ti se neki anđelo ukazao. Ili anđeo. Ovde sad bi neko možda uočio kontradiktornost. Kažeš pozdravljam promenu i treba da se promeni i tako dalje, a onda ona kada se promeni, kada govori kako ti matora kažete bogugodno i kada pristojno i kada nema ishitrene impulsivne reakcije, onda je to fejk. I onda to negde posmrdo to prokomentarišemo. Vidi da ti kažem, kako može da mi deluje kada sam gledala nešto potpuno drugačije do pre meseci nešto dana? Opet kažem, ko kaže da nema pravo na promenu? Ja to nisam komentarisala na taj način. Ima. Ja u tu promenu ne verujem. Ne verujem, apsolutno ne verujem. Pokazuje ona podređenim izjavama da nije naivna i dalje. To što usput prokomentariše će našminka Bojanu i tako dalje, preti nekim fizičkim kontaktom, vidi, ja sam i to ime rekla, ja nisam ovde neka veverica s kojom će ona se čupa za kosu. Evo kaže, Anita, ja volim da šminkam, u čemu je problem? Neka šminka, pustiti te njene. Ja imam diplomu za šminkera. Odmah da se razume. Kaže, ima i diplomu za šminkera. Nemoj da mi je ovde glumata niko neku finoću. Ja o njoj imam svoje mišljenje koje će ostati do kraja realitija, nakon realitija. I ako bude Elita 19, a ja budem čuvala unučiće, i tada ću misliti isto što i sada. Znači, neke stvari koje sam videla ovde, što se nje lično tiče, imam pravo da komentarišem, da imam mišljenje na svoj način. Ja jedino što bi mogla da uradim, a da se niko u ovoj kući ne vređa, ne ljuti, je da sedim i da ćutim. I kad me neko nešto pita... To tebe niko ne očekuje i... Da kažu,
I tu si da komentarišiš i da iznosiš svoje mišljenje. Naravno, ja i ne mislim tako. Znači, što se njihovog odnosa, njihove veze tiče, zaista je sve drugačije. Zaista to sve funkcioniše. Zaista se vide da su sa njene strane da je zaljubljena. Anđela ne poznajem, pa još uvek mnogo i ne obraćam pažnju istini za volju, pa ne mogu baš da okarakterišem da li mislim da je zaljubljen, ludo zaljubljen ili nije. E, a ovaj... Njena promjena u ponašanju se vidi, to je nesporno, to vidi čitav svet. Ali moje mišljenje o njoj ostaje apsolutno isto. Isto. Tu nemam šta da dodam. Što se tiče, ne znam šta smo ono još, šta bi još tu trebala da prokomentarišem, ja dok ustanem zaboravim. Da, negde ukazao sam na to da tako deluje, da imaš potrebu da dokažeš da ona nije lepa, da je ružna, da je svaka treća devojka u Beogradu lepša od nje i tako dalje. Nemam ja potrebu da dokažem. Zašto bi ja dokazivala? To je moje lično mišljenje. Ja ti opet kažem, mi smo ovde svedeni na 50 ljudi. Ja nisam rekla, ona je ružna, ali druže, mi su univerzuma nisi. Ja nisam rekla da je Anđelo ružna, ali ima i na svakom ćošku lepih muškaraca napolju i lepših od Anđela. Prema tome, ja ne vidim šta sam ja tu loše rekla. Da su oni kao par lepi, to stoji. Da je ona promena u ponašanju evidentno pokazala, to stoji. Ali moje mišljenje o njoj ne menja. Tvoje pravo, naravno, da. Naravno. Bila su dva klipa za redom, nisam dobila reč, ali moram da prokomentarišem polako, pošto jako budno slušam sve vreme šta se govori. Ima kontradiktornosti. Evo, u jednom klipu, neću mnogo da tupim o tome, na primjer, Anđela konkretno rekao, ja ću pokazati ko je matora zapravo. Dobro. U sledećem klipu kaže, pa nisam ja ovde došao da razotkrivam matoru i da nema nikakve namere. Znači, dva klipa za redom, dve iste izjave na dva različita načina. Ne, nije istina. Ja ovo lično doživljavam. Nije istina. Ja ovo lično doživljavam. Ja sa strane, kao nemi posmatrač, na neki način obračun Anđela i matore, ja ne znam, ali sve što znam o njihovom odnosu sam čula ovde. Čujem da Anđelo ima dobre razloge, da ima na neki način sva prava za država da se možda sveti matoroj. Da nije matora u njihovom odnosu bila čista. Znači, sve to je meni jasno. Ali i dalje nekako nemam poverenja, ne uliva mi Anđelo kao neko ko je došao, naprasno se po drugi put na neki način vezao baš za matorinu, partnerku i da je to sad sve tako, je to Bogu ugodno. Iskreno ti kažem, ja sam rekla, komentarišem ono što vidim, kada situacija bude drugačija, komentarisat ću ono što se bude dešavalo u tom trenutku, ali iskreno da budem, očekujem da neće ovako cvetati cveće do kraja realitija, bar kada je Anitina strana u pitanju. Takođe, vidi se uticaj Anđela na njene izjave. Kako ona vodi računa, koristi se vrlo sličnim terminima kao i on. Znači, to je neki njegov pozitivni uticaj na nju. Ali ona meni, ovo što predstavlja ispred ovih kamera, je 100% fake kao osoba. Ne pričam o vezi, nego ona lično kao osoba. Zamisli mene sutra da vidiš ja pisem free, ovde stavila visivagu i klanjam se. Znači, da li bi mislio da sam to ja? Bilo bi ova ili prolupala ili ne znam šta je se desilo u eliti, ali dobro, na pravom sam put. Ili neko u tvojim išu kod baba Zejne u Tuzlu. Da ti kažem, našli smo Đedović i ja kombinaciju kako doći do Zejne. Ako ništa, onda da oteram psovke. Mani ti Đedovića celog leta mi je obećao da će da me vodi u Mauču, pa ništa od toga. Jel tako? Da. Sad ne znamo da drugačije bude sa toga. Ali vidi, sad znam ko može da nam nađe Zejnu, tako da možemo mi i bez Đedovića. Otkrio mi je tajnu, poznajem ženu. Dobro. Hvala Milena. Anita, Anđelo, bunili ste se nešto? Ja sam rekao da nije istina da sam ja na jednom klipu rekao da hoću da uništim maturu. Ne na klipu, komentar nakon klipa. Komentar nakon klipa. Ja sam rekao još pre, odnosno tokom prve rasprave matore i mene, da ja imam neku totalno drugačiju analizu, odnosno da ja imam analizu kako niko da sada nije izneo matore. A moje pravo da u našim konfliktima ja govorim o tome šta sam sve kroz sve ove godine reality i poznavanja matore zaključio o njoj. A ako meni neko
kaže da sam ja došao s ciljem da nju uništim, ja im govorim da se imao godinu i po dana fora da uništam. Tako da ja nisam došao ovde da gazim maturu, da pokažem njeno pravo lice, nisam s tom namerom došao, ali s obzirom da smo ušli u konflikt i raspravu i kad ona govori o meni da je folirant, ja uzvraćam i objašnjavam svima ovde koji su mene napadali iz početka da sam ja loš prema maturoj, ja onda njima objasnim kakva je matura, moje viđenje, moja analiza i objasnim svom celom narodu koji možda nije imao priliku da na taj način razmišlja, nego su razmišljali drugačije. A šta si rekao, izvini, ako je to za prvi klip nakon, kad je bio drugi klip? Koji prvi klip i drugi? Pa, prvi klip i drugi klip koji su išli za redom. Znači, to je bilo juče, je li tako? Tako, kod Šopičke. Šopička ga direktno pitala, ti ogovaraš, rekao, možeš da pogledaš, Darko, dva klipa idu za redom. U prvom klipu kaže da ima pravo, ne mogu da citiram, ali da pokaže ko je matora u stvari. A nakon drugog klipa, kad govori svoje izlaganje, kaže, ja nisam ovde došao da razotkrivam maturu. Znači, ne, mene optužuje da je moj cilj i namera i moj dolazak u realiti da se to dešava. Pa ja bih u intervju napolju rekao to, zar ne? Znači, ja bih u studiju rekao, idem da dokažem svima vama ko je matora. A ako smo mi ovde u konfliktu, pa logično da ću ja da kažem da hoću da pokažem ko je ona. A što bi moralo da znači da ti moraš na ulasku da kažeš ili na intervju? Zašto bi morala moja namera i cilj? Nije u intervju za Teodoru, ali si rekao ovde bebici pa te pitao novinar pa si onda pričao. Šta nisam rekao za Teodoru? Jesi rekao za Teodoru sve ono napolju, što si rekao ovde? A koju Teodoru? Svoju bivšu devojku Teodoru. Šta sam rekao, dakle? Što si pričao ovde, kako se ona ponašala za Džehvu i sve to. Jesi to pričao nekad u intervju? Ja sam tu više pričao o Goći nego što sam bilo šta loše rekao. Pa dobro, jesi nekad rekao u intervju nekom to? Pa bili su intervjui neki, ali ne vidim čemu potrebu ovde. Ja nisam čula, tako da imam potpuno prava jer smo s vrata ušli, imam prava, kao što Anđelo priča, ovo imam i ja prava da pomislim na to. Isto ko što je rekao da je Anitu osudio i da je katastrofalan čin taj što je uradila sa Mateom, a onda sinoć izađe klip gde priča sa Anitom i Šanom, ma ko, pa šta, pa nije ona nju ni prevarila. Ja kažem da, ja sam rekao da je loš postupak. Ne razumem ono kao. Ali nisam ja rekao... To bi onda osuđivo ako me nije prevarila. Ja branim Anitu od toga kada ti nju optužiš ili bilo ko, ja samo odranim na taj način i to je to. Ne, ispadam smešan. Pa ispadaš sam sebe, pokopavaš. Evo još jedan argument. Malo pre ga Anita sama pokopala. On usto da, jedan argument. On usto kaže, ja ne vidim kod Anite to. Niti ja, niti Anita provociramo, niti obraćamo pažnju. Anita ustalo, ti je postavio prvo pitanje, Anita, citiram, kaže, da, kad se pronađem u nekim Jovaninim izlaganjima... To je reakcija, to je odgovor, to nije provokacija. A onda kaže u istoj rečenici, ja nju, Darko, ne slušam. Ne slažem se. Mene ona ne zanima. Pa što si se, evo, na primer, svež primjerak danas, kad sam ja rekla u množini, što si se ti pronašla ako me ne slušaš i ako te ne zanima? Mislim, ne razumem, ovo 70 primjera tako da ti navedem kada trabunjaju ovde sa tim ogumbanim glasićem. Darko, brkaju, mator brka pojmove, termine i pravi filmove. Ako ti neko odgovori, to ne znači da je provokacija. Ako izazoveš nečiju reakciju, to nije provokacija. Provokacija je kada ti neko sam, kada te sam prvi, onako kad ti zabada perfidno, podmuklo kakvi su oni. To su provokacije. Provokacija može da bude i u odgovoru nekome. Da odgovor bude način provokacije. Kako vi smatrate da je provokacija? Ako vama nešto provokacija, ok. Ako neko odgovori na optužbu, ako neko odgovori na neku optužbu ili kaže neku situaciju kakva se desila, ja ne smatram da je to provokacija, to može da bude istina. Tako da ne znam, oni mogu pričati da je sve provokacija. Njima je možda je Mileni provokacija što smo se obukli slično. Svi u crnom smo. Eto, ona može kaže, aha, provociraš me zato što, eto, ti si tako obuku i jas. Pa dobro, Rita, zvojim i ton možda bi bilo. U prevodu, Anđelo, hoće da kaže, znači onda možemo ovako da se od sada igramo. Svaki put kad ustane Anita i kad kaže nešto u množini ili obraća se nekim drugim zadrugarima, ja da se nađem prozvano. A ne, ti to radiš već. I onda da odgovorim neku istinu iz njenog života ili naša. Ovo je matora. Ona unapred priča
ono što će da uradi da bi opravdala i da kaže da je, na primjer, rekla, eto, ako Anita prozove sve, ja ću da ustajem. Ti to već radiš. Evo ja kažem, radit ću. E, zato ja kažem, zašto ću reći kakva je matora? Zbog ovih stvari. Zato što ljudi koji su oko nje neće primetiti te stvari. Ali kada ona kaže... A udara se laptovima, a udara se krošeo Mićo, ali smo se promenili, biga je, malo ovo ono, laka po i to. Pusti me ti glasićem, a vamo, druže, pretnje sevaju laptovi i pesmice. Ali se promenilo, jebi ga, sad nije to tako, šta ti je? Samo još jedna stvar, obratite pažnju na to da je matora sada ovog trenutka rekla da će ona smatrati kao provokaciju kada Anita bude govorila u množini. A to jedva i čeka da je mogla kaže ja ovo smatram kao provokaciju. Smatrajte provokacijom kako god želite. Ti si sada opravdao Anitu pa ću ja da opravdam sebe za buduće. Pravdaj. Pošto si ti opravdao Anitu da ima pravo da kaže šta hoće kad se pronađe. U tome, evo i ja ću, evo sada, da opravdam sebe, da svaki put kad se pronađem ili kad sam se pronalazila, to sam radila da bi rekla istinu. Anita odgovara kada direktno matora govori o njoj. Što ne bi odgovorio? Što ja ne bi? Ako čujem Anđelo, zašto ja ne bih odgovorio? Ne razumem. A i nemam problem. A ako neko priča u množini, ko što nemam pojma, kažu ovde pušači kurce ili nešto, se tad ne pronađe. Ili polu. Zato što ne volim da pušim kurac. Tu treba da se pronađe neko ko voli. A ti znaš ko puši kurac, tako da trebaš da se ovaj... Ja da mogu, ja bi im poklonila vazelin sada, ali nemam kod sebe. Pa ti voliš, matora. Ja volim. Ti voliš. Da pušim, ne. I to kad mi namerno guraju glavu, pored tu se još više razbesnim. To baš ne volim. Tako da... Tako da... I ne volim po kolima isto. E, tako da volim što su se svi lepo ispričali. Anđelo je uvek tu da ustane da priča umesto Anite. Anita ne voli da komentariše. Tako da i kad treba i kad ne treba ima i situacija baš ozbiljnije kada nije potrebno. Pa dobro, osobi koja ima najveće dostojanstvo u eliti neke stvari možda nekad i ne priliči. Naravno, pa ja se apsolutno slažem. Kako kaže, ne bi volala bi da nije na listi jer sam ja na istoj. Ne znam, nemam baš neki odgovor na pitanje kako da ti kažem. Što se mene lično tiče, u ovom trenutku ja imam sukob sa dva para, ako pričamo o parovima, jer je to kad je par, onda je stereo. Bez obzira da li imam konflikt sa jednom osobom, tu je i druga. Tako da, što se trenutne situacije u Beloj kući tiče i Milene Kačavende, ona ima sukob trenutno samo sa dva para, i dve persone, tačnije tri, s kojima nema komunikaciju od 47 učesnika, toliko o ženomrscu, o onoj koja mrzi parove, jel te, i na sve načine ih rastavlja. Što se mene tiče, ja ću komentarisati i dalje. Čekam naše sesterat, sve ove bogougodne i u principu mislim da nisam ništa propustio. Nisi. Koncentracija je na vrhunskom nivou. Što se pretnje tiče, koristit ću drugu terminologiju, neću više upotrebljavati stilske ukrase, tako da ćemo videti kakve će tada reakcije biti, jer moje mišljenje će ostati isto i moji odgovori na bilo kakve provokacije, vređenja i pretnje će ostati isti, pa ko razume, shvatit će. Hvala. Nadamo se da će biti vidljive te promene. Pa, nadamo se. Bez partnera. Moje promene će biti bez Anđela. Dobro, delom ću ja biti zaslužan za to, valjda. Nećeš ti biti zaslužan za to. A, dobro. Hvala, Ana. Elito, došlo je vreme da čujete i Gorana Todorovića ispred Informer portala i hajde da vidimo i da čujemo koga će to Goran podići i za koga ima prvo pitanje. Naravno, evo, i ja ću poželjeti dobroveče.